Vas pozdravljam, vidi koliko je milo, nisam. Evo, pozdrav za sve naše prijatelje. Okupili smo se. Bravo. Sa našim velikim drugarima. E sad ovako, dođi ovamo, jesi uživo? Da. E sad da vide šta ima u kutijama, dođi. Da, pokaži da nisu prazne. Da vidi narod, da su ovo potpisane izjave. Overene kod notara. Znači, po gradovima. Ajde ovamo, s druge strane. Da ne kažu sutra, nismo ih pustili, nisu skupili. Jesu, skupili su, pogledajte. Ruma! Jesu, skupili su. Pogledajte. Ima tu i Ruma, i Valjevo, i Beograd. Ima nas. Kraljevo. Evo, došli svi. Odi ovamo. Je li ovo puno? Pregrade su po notarima. Po notarima. Pogledajte. Ove pregrade su, svaki notar je imao svoju pregradu. Tako je. Vidi se sve lepo. Jel ima? Sve je zabeleženo. Odi ovde. Da vidimo šta ima ovde. Jel potpisano? Jel overeno? Jel vidite? Na svakom ima pečat, svaki je overen. Jel vidite? Ovo su pregrade po notarima, pogledajte. Znači, kutije su pune, 11.560 komada ima. Najavili smo se u RIK, ovo je istorijski trenutak. Ja bih se ovim putem zahvalila svim građanima Srbije, naročito onima koji nisu bebe aferi, koji su nam pomogli da ove kutije budu pune. Ima ih 9, s tim da je i moja torba puna, ali nekih drugih papira, tamo na kraju. Znači, 11.056 listića overenih od građana Srbije mi smo doneli da predamo RIK-u. Da li će nas pustiti da budemo na izbornoj listi? Da li će tražiti dlaku u jajetu, zarez, tačku, znake navoda ili ne znam već šta, zavisi od njih. Mi smo svoje uradili i mi smo već pobedili. Želela bih da kažem da sve grupe koje imaju problem, kao što mi imamo problem, treba da se organizuju i da urade ono što smo mi uradili. Ne vredi ljudi čekati. Nemate šta čekati i nemojte tražiti da vam to drugi reši. Organizujte se, zaukajte se, radite, ovo je velik posao, ovo je ogroman posao. Rekli su, ne može bez novaca, bez kampanje, bez... Ovo je urađeno uz pomoć štapa i kanapa. Ovo smo mi uradili sami, nikome nismo dužni i niko nama nije dužan. Ovo su ljudi porodični, ovo su ljudi iz cele Srbije. Tamo nas čekaju pred RIK-om, sad smo na garaži, pred garažom, pa ćemo otići pred RIK sada, pa ćemo i sa njima pridružiti. Eto, toliko za ovo javljanje, a bit će ga još. Znači, to je to. Od mene toliko, hvala ljudi. Hvala, vidimo se u parlamentu. Nećemo dozvoliti da nas, evo ga, parlament je preko puta. Pokaži gde je. Ne, sklanjaj se nikome. I mi smo tu. Imamo vreme, 4:10. Šta, toliko pozdrav, pa ćemo se opet uključiti.